večer, dragi gledalci, moje ime je Sanja Zolja. Vi naravno gledate emisiju Ko je kriv, kao i svake nedelje nalazimo se u Gardeni u Zemunu. Ja jako sporo pričam zato što vam dajem šansu da uzmete papir i olovku. Ono što večeras možete da naučite, niste imali prilike do sada nigde da čujete. Pre svega toga slušat ćemo nedeljne prognoze i gledati naravno mene, ali da vas ne bih držala u nedoumici, samo da vam kažem da večeras kod mene i u Gardeni gošća doktorka Irena Sjekloća Miller i pričamo o biznis feng shui. Mi se, naravno, dragi gledalci, nalazimo u Gardeni. Čim vidite ovakvu lepotu, izvolite, prošetajte se do Zemuna. Gardenija ima jedinstven program. Pokušala sam iz meseca u mesec, iz emisije emisiju da vam pokažem i uspela sam samo jedan mali deo da vam dočaram. Nemojte da vas mrzi, pogotovo kad je ovako toplo. Ovde je prava oaza jedne pozitivne energije. Zato ću ja večeras raditi pored ovih božanstvenih prirodnih orhideja, da ne bude zabune, koje je sjajna željka, nju ste imali prilike da vidite, po jednostavnom nalogu ili savetu, doktorka Irena Sjekloća Miller napravila za vaš feng shui, odnosno za feng shui vašeg prostora. Ovdje će u narednoj nedelji biti vrlo zadovoljni. Krajnje vreme da shvatite to što imate manjih zdravstvenih tegoba, ne mora da znači da ćete biti i nezadovoljni životom. Novca nemate, pogotovo što imate 1001 situaciju koja može da vas nervira u obliku nečijeg puta, dodatnih troškova i tome slično, međutim, ipak ste vi u fantastičnom periodu. Uskoro će taj period da se promeni, nagli energetski pad, prelaskom Marsa u znak bika, pa grabite trenutno sve što možete. U svakom slučaju, novac vam dolazi, nemate razloga za brigu. Vaš vladar Mars ulazi u dobar aspekt sa Jupiterom na jedan volšeban, misteriozan način, velika količina novca, kroz velika okupljenja, mnogo prijatelja ili neku inovativnu ideju. Ako se žalite po pitanju emocije, onda stvarno ne znam ko bi drugi nešto drugo trebao da kaže, jer Venera, koja simbolizuje sve ono što je emotivno i erotsko u nama, šeta se trenutno baš kroz vaše sazvežđe. Doduše, kod vas su emocije uvek povezane sa erotikom, ali to je prosto tako. Ako želite da promenite nešto po pitanju nekretnine, uradite to sada, zato što smo ušli u jednu fazu meseca odmah iza mladog, što je dobro za početke bilo koje vrste. Bikovi će još uvek biti potpuno bez veze i žao mi je, dragi bikovi, što sam u protekloj nedelji apsolutno uspela da predvidim sve one ružne stvari koje su vam se dešavale, a koje ja kao potvrdu mog rada dobijam kroz vaše SMS-ove, kroz mailove ili kroz telefonski kontakt. Još uvek ste bez veze i bit ćete, dragi moji bikovi, i emotivno, i privatno, i socijalno, i finansijski, kako god, sve dok je vaš vladar Venera u tranzitu, kroz znak Ovna, sve nekako histerično, brzo, neuhvatljivo, a vi ste jedan stabilan zemljani znak i to vam nikako ne prija. Međutim, vrlo brzo Venera ulazi u znak bika, gde je u svom sedištu, vi ćete se prolepšati, ući će ponovo harmonija u vaš dom, javit će se osoba koju čekate da vam se javi, počet ćete da kontrolišete sobstveni život. Ne bih rekla da ćete se mnogo radovati primitku nekog novca koji čekate, ako se i desi da ga dobijete, on je ili uz zakašnjenje stigao do vas, ili u količini koja je znatno manja. Ukoliko ste sami, muškarac ili žena vezni za uniformu, sport ili kratke i brze susrete, su tu da vam malo ugraju još ove vrelije prolećne noći, a ako imate stalnog partnera, stalno se i sukobljavate sa istim. Bliznici polako počinju da se zaljubljuju. To je dosta zanimljivo. Prosto mi je to nekako bio kao jedan prirodni fenomen, jer vaš vladar Merkur je retrogradan, pa još u znaku bika. Ono što vi trenutno cenite je putenost i finansijska potkovanost, pa čini mi se da veliki broj bliznanaca baš i počinje nekako kao slučajno da se zaljubljuje u takvu osobu. Mesta kupljenja su u svakom slučaju mesta gde se nešto jede ili zelene površine, pa ako nemate novca da izađete neko skupo mesto gde se nešto ručka, vi hajte u zelenilo. Šalom stranu, savjetujem da osim poslom počnete da se bavite i samim sobom, tako što ćete se više odmarati i baš tako, dok se budete odmarali i mislili kako vam je svega dosta i ovog Saturna koji je ipak krenuo direktno iz svega ostalog, eto ljubavnog kontakta. Ovaj ljubavni kontakt će trajati kratko i ne možete baš da računate da ćete igrati na duge staze, ali će ipak biti nešto vredno pamćenja.
Rakovi, pošto je bio pre neki dan mlad mesec, odnosno njihov vladar mesec je bio u mladoj fazi, počinju nešto novo. Završili ste jedan deo svog života, da li je u pitanju neko dokazivanje, da li je u pitanju neka edukacija, selidba, bilo šta, i sada krećete u nešto krajnje zadovoljavajuće. Uskoro ćete imati i lepe vesti i potvrdu u vidu love ili neke vrste nagrade da ste nešto dobro učinili. Ako vas muči zdravlje, dragi moji, i sa tim je gotovo, sve ulazi u neku hroničnu fazu, ali hroničnu ipak koja može da se kontroliše. Kako god, u ovih 7 dana vi ćete sredinom nedelje čuti lepe vesti, krajem nedelje vam stiže novac, a tamo negde za vikend dobijete čak ponudu da idete na kraći ili drugi duži put, i to bi valjalo apsolutno prihvatiti. Ukoliko ne znate šta vas čeka sutra, pozovite mene da pogledamo u zvezde. Jer ja sam Sanja Colja, vaš astrolog, to je dovoljan razlog da meni verujete. 0900 704 705 0900 70 47 05 I dalje verujte meni, ja sam Sanja Colja. Irena, dobroveče, dobrodošla. Dobroveče. Mislim, mi ovo snimamo danju, tako da bi mogli da ti kažem dobar dan, ali pošto se emisija emituje naravno u 22 sata, onda bi bilo glupo da ti kažem dobar dan, mada je koliko vidim lepo vreme. Jel ti se sviđa pre svega ovaj prostor gde se nalazimo? Zaista mi se sviđa, ja volim biljke, volim zelenilo, tako da se osjećam ovde baš uplemenjeno. Da, uvek nas nekako napuni pozitivnom energijom, oni zaista imaju, jednom prilikom smo radili priloge i dole u njihovom rasadniku da imaju i sveže cveće, i to tako nekako vrati čoveka u neku dobru i pozitivnu energiju. No, večeras prvi put, mada smo pomenjali i obećavali mnogo puta, pričamo o business feng shui. Mnogo puta smo obećavali, da. Mnogo puta smo obećavali, pa sticam okolnosti, izgleda nama business sektor nije dobro namešten, šalim se naravno. Ja sam čula od ljudi koji praktikuju business feng shui, da im to mnogo pomaže da funkcionišu u biznisu kako treba. Hoćeš da objasniš vašim gledalcima pre svega šta je to business feng shui, da li može da se opravi prostor, kako to mogu da očekuju da će delovati i tome slično? Evo ovako, biznis feng shui je u odnosu na običan feng shui koji se primenjuje u kući, odnosno u domu gde mi živimo i boravimo, mnogo složenija, zaista mnogo, mnogo složenija varijanta od ovog prvog feng shuija. Naravno, moram da kažem da na našem tlu, znači mi još nismo dostigli taj stepen kritične mase koja primenjuje feng shui, tako da u svojim domovima, tako da oni koji primenjuju kod nas biznis feng shui u svom poslovnom prostoru, to su zaista vrhunski ljudi, vrhunske inteligencije i vrhunski umovi koji savršeno dobro razumeju da je naš svet svet energije, i o tome se u stvari počelo pričati tek sada u 21. veku, da je sve oko nas, znači šta god dodirnemo i pogledamo, u biti energija. Možete zamisliti koliko je to u poslu i u zarađivanju novca važno, naravno. Tako da kada pogledamo svetsku scenu, kao što vidite ovde se jako radi. To možete da čujete. Da bome, tako i treba. Kada pogledamo svetsku poslovnu scenu, vrhunski biznismeni koriste feng shui u svom prostoru, a ono što je karakteristično za njih jeste da oni to uopšte ne kriju, znači da koriste biznis feng shui, nego čak vrlo javno eksponiraju. Reći ću poslednju rečenicu koju je Donald Trump po pitanju feng shuija uputio svetu i objavio na internetu. Ta rečenica otprilike glasi ovako: ja neću uopšte da diskutujem o tome da li verujem u feng shuiju, feng shui, i da li on meni pomaže, on jednostavno radi i donosi mi novac. On je jedan od prvih koji je počeo da koristi feng shui onda kad je propao. Znači, svi znamo da je Donald Trump doživeo veliki krah, i on spada u jednog čoveka koji spada u par procenata ljudi koji su se u istom biznisu ponovo podigli, i on je javno, znači, izjavio, i to stoji po velikim knjigama ilustrovanim o feng shuiju, sve sa njegovim fotografijama, da se zahvaljujući feng shuiju i primeni feng shuija u svom biznisu i životu ponovo digao na noge u istoj profesiji, odnosno u građevinarstvu.
Reci mi, molim te, da počnemo onako sa praktičnom pričom, pošto naravno vreme neumitno teče. Da li se razlikuje drastično kućni feng shui i poslovni ili ima samo nekih delova? Pa u velikoj meri se razlikuje, zato što je biznis feng shui između ostalog, pored prostora, mnogo vezan i za psihologiju, poslovanje, zarađivanje novca i tako dalje. Tako da u biznis feng shui spada i biznis oblačenja, znači poslovna odeća, zatim pribor poslovni, znači olovke, mobilni telefoni i tako dalje, vrlo ekskluzivno sve to. Fizička kultura, znači koje vežbe treba da se rade i tako dalje, da bismo bili poslovno uspešni i puni para. I naravno feng shui ishrane, znači kako se treba hraniti i tako dalje. I ono što na našem tlu jako malo ljudi zna, to je feng shui protokola, odnosno poslovnog ponašanja, znači ili poslovni bonton, kako se to ovde zove. Tako da je to sve u tom feng shuiju prepleteno, znači, ali na jedan vrlo diskretan i harmoničan način, tako da on uključuje zaista u sebe mnogo više i astrologiju i numerologiju nego onaj kućni feng shui. I u prostoru se isto dosta razlikuje, znači, od kućnog feng shui. Hoćemo da počnemo od ulaznih vrata. Ili isto podeljen prostor u 9 sektora? Prostor je takođe podeljen u 9 sektora, znači svaki sektor drži neke svoje oblasti, ali u ovom slučaju drži u poslu i u novčanom smislu, znači ne u onom egzistencijalnom, kao što to imamo u kućnom. E sad, kad smo pomenuli ulaz, znači opet sad to sve zavisi koja je vrsta poslovanja u pitanju, znači jer posao se deli, da tako kažem, na neke tri vrste, znači imamo poslove koji su vezani za rad sa strankama, imamo personalne oblasti, znači koje nisu vezane za rad sa strankama, imamo privatni biznis i imamo državni biznis i onda je tu velika razlika, znači već tu šta se obuhvata, pa onda imamo kancelariju, znači zna se šta je kancelarija, pa onda imamo salone, znači najrazličitijeg tipa, pa onda imamo uslužnu delatnost tipa hotela, restorana i tako dalje, pa onda imamo bolničku delatnost, znači to su bolnice, ordinacije itd. I znači to su sve sfere koje se na potpuno drugačiji način uređuju nego recimo kao što se kuća uređuju na sličan način. Ali na primjer, evo večeras nekako da pomognemo našim gledalcima koji možda imaju neku prodavnicu, ili eventualno neku kancelariju, možda je to negde, ostali koji imaju ordinacije i fabrike i ostale stvari, nek ti se jave, pa ne možemo da stignemo sve. Da, baš. Hoćemo onda da krenemo, kao što si rekao, od ulaznih vrata. Da. Ajmo ovako, znači, elem ako je prodavnica u pitanju, kada su ulazna vrata, znači za ulazna vrata se uvek vezuje i izlog, normalno. I znači to su dve stavke koje su izuzetno bitne u feng shuiju, jer izlog je ono što privlači kupca, znači i mušteriju, što znači da pun efekat se baca na izlog koji se uređuje i koji je jedan mali feng shui za sebe. Znači, moja praksa je da u izlogu kad uređujem nekome, uvek pokažem, znači, na malom prostoru širok spektar onoga što se nudi. I, znači, uvek odvajam ekskluzivnu robu od one koja je lako pristupačna za kupca. Znači, to uvek mora da bude u izlogu i, naravno, u izlogu treba da bude i kompletan spektar onoga što se prodaje. E sad, jako je teško to na našem balkanskom tlu izregulisati kad je izlog u pitanju, zato što naši ljudi prodaju od igle do lokomotive, znate. I onda, recimo, meni dođe neko sa 50 kvadrata i kaže tu ću da imam ordinaciju, pa ću da imam prodaju fotoaparata, pa optičke robe, pa naočare za sunce, pa možda još i neke ekskluzivne haljine. Možete da zamislite, znači sad koja količina energija se tu meša i zašto ne mogu taj mali privatni sektor koji ima sve od igle do lokomotive da zaživi na našem tlu. Ne može. Znači, ili ćeš da radiš jednu i dve oblasti, ne možeš da ih radiš 100. Mislim, to je opšte poznata stvar. E sad, pored toga ulazna vrata, znači, uvek moraju da budu uređena tako da kupca privuku i sam izlog. A to podrazumeva jednu stvar. Za razliku od kućnog feng shuija, znači gde kod ulaznih vrata naprotiv ne sme da bude niti naglašena svetlost, niti treba da budu previše naglašena ulazna vrata, znači kad imamo u pitanju prodavnicu, izlog i ulazna vrata, da skratim priču, treba da šljašte kao Las Vegas, otprilike.
Znači, svetlost je veoma aktivan vid energije i on, kako god to izgledalo, znači, on će uvek, svetlost će uvek kupca da privuče. Pošto ovde važi pravilo, kad kreneš kući, ugasi svetlo iz firme. Da. Pretpostavljam da si primetila kad padne neki mrak, Beograd odjednom... Zatamni. Zatamni, da. Ali sam primetila da u zemljama sa visokim standardom i zemljama koji imaju jako dobar razvijen biznis, šljašti i danju i noću. Tako, to verovatno i ti znaš. Znači, niko ništa tu ne gasi, nego i preko noći ostaje svetlo. Međutim, svetlo je opet povezano sa jednom stavkom plaćanja i računi su veliki, pa onda naši ljudi to gase. Tako da ja preporučujem da 1/3 osvetljenja noću ostane, znači kad je u pitanju izlog i kad je u pitanju osvetljenje svega toga. Naravno, tu je i logotip. Znači, naziv firme, izgled tog logotipa, on je vrlo često presudan, pošto sam ja i dizajner po osnovnoj profesiji, znači mogu slobodno da kažem to, pošto radim ta idejna rešenja za logotipove u okviru tih poslovnih feng shui-a koje radim. Znači, jedan logotip može jednu firmu da ukopa ukoliko nije pravilno napravljen. Znači, da izazove njenu propast. A što znači pravilno napravljen? Pa pravilno napravljen znači da je napravljen za postojeći biznis i da je napravljen za osobu koja vodi taj biznis, znači konkretno na nju, a ne onako, znate, otprilike kao, ajde sad, mi prodajemo cveće, pa ćemo u logo da stavimo neki cvet. Znači, to ne ide tako. Da li se logo, izvini, pravi prema firmi ili prema vlasniku firme? Prema oboma. Aha. Prema oboma se pravi. Vrlo često imamo firmu koja obuhvata nešto, pa se u toj firmi radi specifičan posao, pa postoji vlasnik. Znači, ako je ta situacija, onda se radi na osnovu trostrukih faktora, znači kako će taj logo da izgleda. Vi morate da uzmete u obzir, ako imate, ne znam, lupiću sad, otvorenu agenciju za izdavaštvo, ne znam ni ja zašto sve, u okviru toga sad prodajete i cveće, mislim, kod nas sve može. Znači, tu mora da bude obuhvaćeno cveće i, znači, ta neka opšta delatnost firme koja pokriva od izdavaštva, ne znam ni ja šta sve, i, znači, taj logo mora da pokriva vlasnika. Što znači da je to jedan psihološki i estetski veoma složen proces i postoje, znači, i ti neki katalozi ultra uspešnih firmi u svetu, znači, gde cirkulišu određeni arhetipski simboli, znači, gde te firme su na taj način povezane da u svom logu imaju konja, imaju sunce, imaju zvezdu, imaju trougao i tako dalje, a nemaju neke druge stvari itd. itd. Elem, znači, uvek kad je prodavnica u pitanju mora da postoji taj neki logo i to se kod nas apstrahuje, primate nešto otvoreno, nemate pojma kome pripada, šta pripada i tako dalje. Znači, jer ulazna vrata i izlog u stvari govore o identitetu nečijeg biznisa. Ako vi to nemate naglašeno, znači, teško da će taj biznis imati onu pogonsku energiju, znači, da zaživi onako kako treba, jer tu pogonsku energiju daju mušterije i kupci, a oni treba da budu privučeni izlogom i logotipom koji vi imate, jel, tu. Kad je u pitanju kancelarija i vrata u kancelariju, znači u zavisnosti od toga ko sedi u toj kancelariji. Ako sedi birokratija i ako sede, znači, ljudi koji rade neki običan posao, onda ta vrata ne treba ni sa spoljašnje strane, ni sa unutrašnje da budu naglašene. Međutim, ako su to neki direktori, funkcioneri i tako dalje, znači, ili ako je kancelarija vezana za neko ime i prezime, onda to donekle diskretno treba da bude naglašeno. Eto, tako treba da izgledaju ulazna vrata kancelarije ili prodavnice. A kad uđemo sad u prodavnicu, idemo po sektorima, kako možemo? Da, da. Butik neki, znači, ne mora da bude market. Butik. Ili bilo kakva radnja koja se nešto prodaje, mislim, ne kao hipermarket, u tom smislu. Da, da, da. Kad je u pitanju, znači, neka prodavnica, ajde, nebitno, robe neke i tako dalje, veoma je bitno da ta roba bude, da prati liniju zidova prostora i, znači, da je što, a da sredina prodavnice više manje bude otvorena i, znači, da ne bude zatrpana. Znate, onako kao kineske radnje, kad uđete po unutra, ne možete da prođete. Znači, to je i sa strane i po sredini i tako dalje. Znači, roba treba da prati liniju zidova, pultovi takođe. Eventualno na sredini prostora može da bude neki ukrasni sto, znači, i tako dalje, na kome će biti par ekskluzivnih primeraka neke robe, ne znam ja šta, eto, čisto dekorativnog tipa. I jako je važno da radni sto i
tamo gde se naplaćuje. To je vrlo važno. To je najvažnija stvar, a to kod nas baš i nije nekako. To treba da se nalazi u sektorima 3 i 4, znači gde je novac. I znači to je kako uđete u prostor, to je gornji levi ćošak. Znači i ćošak ispod njega, odnosno kvadrat ispod njega, ajde da tako na pamet opišem. Vrlo je loše držati kasu i pult sa naplatom pored ulaznih vrata, a to vrlo često imamo iz nekakvih psiholoških razloga, da pustimo stranku, znači da obiđe ceo prostor, pa da ta kasa negde ne smeta u nekom delu, kao što sam ja ovako objasnila, pa znači onda njoj naplaćuju negde kod vrata. To znači uvek veliki odliv novca, znači te kase koje se nalaze u blizini vrata. Znači, ili treba da imamo negde pri sredini, ili ovako u sektoru 4 i 3, ili pak, znači, u nekom gornjem delu, znači, preko puta ulaznih vrata, znači, to je prostor za kasu. Ukoliko ne znate šta vas čeka sutra, pozovite mene da pogledamo u zvezde. Jer ja sam Sanja Colje, vaš astrologa, to je dovoljan razlog da meni verujete. 0900 704 705 0900 70 47 05 I dalje verujte meni, ja sam Sanja Colje. Ukoliko želite da stupite u kontakt sa mnom i da ovu emisiju pravimo zajedno, izvolite, javite se, pošaljite mail ili na bilo koji način sugerišite koga bi trebali da ugostimo, a da vam bude interesantan kao gost. Ako hoćete da naručite roždanik, možete to učiniti i ako hoćete da se informišete za jedan seminar horarne astrologije koji će se uskoro ovde održavati, samo izvolite, pravi letni seminar horarne astrologije, ako ste kolega ili koleginice ili eventualno ako želite da izučavate ovu drevnu astrološku veštinu, bit će mi zadovoljstvo da vas o svemu informišem. Posle rakova o kojima sam pričala u prošlom segmentu, stigli smo do lavova kojima bi ovaj prostor vezan za gardenju savršeno odgovarao. Mislim da će baš lavovi biti ti koji će slušati sve savete dr. Irene, pogotovo što lavovi vole i zlatnu i srebrnu boju, naročito zlatnu, i što vole da imaju u svom prostoru takav vid materijala i tu boju, i mislim da zbog toga lavovi ispadaju mahom u vrlo uspešne persone. U ovom trenutku vama je sve nekako čudno, podeljeno na dva fronta, ponovo ste se probudili, izašli ste u javnost, definitivno vi ste osetili prelazak sunca iz znaka bika u znak blizanca tako što ste duplirali kompletan svoj život. Lepe vesti od mlađe osobe, bez obzira koliko vi imate godina, samo što nisu došle do vas, imate zadovoljstvo da uskoro imate kompletnu promenu po pitanju emotivne situacije. Ako čekate novac, nažalost, on će opet kasniti ili će taman stići da morate da platite nešto što ste vi u međuvremenu napravili kao izdatak, a ukoliko želite da idete na jedan pravi odmor, idite negde u unutrašnjost. Znam da vas je od uvek privlačilo onako mondenski tip letovanja ili odmora, ovoga puta menjajte glamur za pravu priču. Apsolutno srećne vesti, četvrtak i petak, dok je nedelja vrlo, vrlo interesantan dan. Device će u narednoj nedelji biti i dalje kao pokunjene, retrogradni hod njihovog Merkura kroz znak bika im do duše prija, pogotovo one generacije koje su rođene 60-ih ili eventualno početkom 70-ih godina, ali lično mislim da je device u situaciji da podvlači crtu i da se ponovo okreće onom materijalnom i stabilnom. Ne zaboravite, drage moje device, ste vi još od početka 2008. izgubili glavu i uz pomoć Saturna počeli da radite stvari koje nisu vama tipične i da ste zbog svega toga počeli da se nervirate, da gubite novac, a poneko i neku emociju. Ako ste rođeni na sredini znaka device, Saturn će vam, verujte to ili ne, ipak učvrstiti ljubav. Mnogi dolaze u iskušenje da se vrate na nešto staro, zašto da ne? Ako menjate prevozno sredstvo, nikako to nemojte činiti, dok je vaš vladar retrogradan, imat ćete i praktičnu šansu da se uverite šta znači kad vas kola stalno voze unazad.
Vage će zbog tranzita Venere kroz znak Ovna još kratak vremenski period biti vrlo slične bikovima, to jest izgubljene, histerične, prosto nekog čudnog ponašanja, nešarmantne, dakle, jednom reči, potpuno bez veze. Ono što će vas preporoditi je još koji dan čekanja, pa iza toga tranzit Venere u znak bika, kada dobijete pomoć od žena, radite nešto po pitanju nekretnine, punite svoj konto, na jedan izvestan način počnite da stabilizujete kompletan svoj život. Tamo negde sredinom juna će se sresti Venera i Mars, i to baš u znaku bika, imat ćete ne samo vi, nego pola čovečanstva šansu da sa zadovoljavanjem negde otpočne neku priču vezanu za emotivni segment. Zato nemojte žuriti, sačekajte taj period i onda navalite. Škorpije su, poput Ovnova, u punoj fazi svojih energetskih potencijala i vrlo mi je drago zbog toga i zato vam savjetujem da maksimalno još ovo kratko vreme iskoristite tranzit Marsa kroz znak Ovna. Imate dodatnu količinu energije, imate da duše nekog kontakta vezanog za uniformu bilo koje vrste koje će na kraju se ispostaviti kao kvalitetna i dobra, a ono što je maksimalno zanimljivo kada ste vi u pitanju koliko s početka nedelje prošle u fazi mladog meseca ste imali mogućnost da se predstavite ili prikažete širem auditorijumu. Nešto što ste uradili s početka prošle nedelje će se pokazati za vašu profesiju kao krajnje zanimljivo. Zato glavu gore, udvarite se ako želite, imate i u tome dosta uspeha, a ako ste u stabilnoj vezi, onda su stabilni harmonični odnosi. Evo ovde imamo jednu prelepu orhideju, znači u zlatnoj posudi, koja može da bude u kancelariji, u hotelu, u salonu. Jako je bitno samo da je prostor dovoljno velik, znači da bi sve ovo moglo da stane, ali u svakom slučaju ova biljka govori, znači, o raskoši, o lepoti, o bogatstvu koje nosi u sebi i svakako da je ovo sinonim, znači, onoga što će u našu kancelariju i naš poslovni prostor da privuče novac. Ovde imamo dva prelepa aranžmana sa belim orhidejama i one kao takve, znači u paru mogu da stoje u sektoru 2 koji je zadužen za komunikaciju, poslovne partnerstva i sklapanje ugovora poslovnih. Znači u srebrnim su prelepim ovim saksijama ukrasnim i znači one govore o tome da i privlače u svakom slučaju pregovaranje jedan sklad i jednu harmoniju, ali moraju da budu u paru kao što su ovde ili da budu recimo 3 saksije sa belim orhidejama, no sve zavisi od toga kolika je kvadratura prostora, da li mogu 3 ili 2. Ovde imamo 2 strelice o kojima sam već govorila, znači to su te biljke koje se ovde otvaraju, znači imaju po 9 cvetova. One su jako dobre za sektor 9, odnosno ugled i javnost u poslovnom feng shui, što znači da privlače stranke, mušterije, pacijente, publiku i tako dalje. Znači sve ono što je vezano za javnost i za naše eksponiranje u javnosti, idealno je da sa nama idu i strelice u poslovni prostor. Evo ovdje imamo jedan aranžman koji je jako pogodan u poslovnom prostoru da ga postavimo negde u blizini vrata. Znači ili bi to bio sektor 8, 1 ili sektor 6. Znači preporučuje se da biljke pored ulaznih vrata u poslovnom prostoru ne budu previše velike i da ne budu u suviše izduženim saksijama. Ovdje isto imamo znači, neke lepe ukrasne saksije koje govore u svakom slučaju o bogatstvu i one čak i sam same mogu stajati na nekom poslovnom ili kancelarijskom elementu. Evo, ovdje imamo jednu biljku koja je jako pogodna, znači, za izraziti young posao, znači tamo gde neko treba da bude vrlo prodoran, znači vrlo profesionalan i vrlo poslovan. I ovakva jedna biljka ovakvog izgleda, ona se stavlja po sektorima koji su neparni. Znači, to su, na primjer, sektor 3, sektor 1, sektor 5 i tako dalje. Idealna je i za neku, da tako kažem, kombinaciju u sred poslovnog prostora, znači gde mi imamo u sredini neki ukrasni radni sto sa nekom robom i ovakva neka biljka sa tim. Kod
nas je, znači, struktura tih lokala takva, prvo što su mali i onda normalno imaju redovno u sektoru 4 ili u sektoru 2, znači, koji su direktno zaduženi u biznis feng shui za novac. Tu su WC-i ili su magacini, slagališta robe. Znači, vi kad uđete tu pozadi, znači, sektor 4, 9 i 2, znači, koji su ključni za novac i za zarađivanje novca, znači, unutra je sve i svašta. Znači, toga treba da se čuvamo. Elem, ako imamo WC, odnosno toalet u sektoru 4, onda eto da... Da sektor 4 je kad uđemo na vrata, krajnji levi ugao. Jeste. Je li tako? Da. Sektor 3 je u sredini. Sektor 3 je ispod sektora 4. A 9? 9 je u sredini između sektora 4 i sektora 2. Aha, znači faktički preko puta. Preko puta vrata. Znači, ta tri sektora su u biznis feng shui-u najviše zadužena za novac. Naravno da su zaduženi i svi ostali, ali znači oni su krunski sektori i odlučujući su što se toga tiče. Jer sektor 9 drži mušterije, kupce, javnost, prodaju, kupovinu i tako dalje. Znači, izuzetno bitan u biznisu. I, a htela sam da kažem, ako neko ima u sektoru 4 WC, jako je bitno, da sad ne zalazim u one modalitete i detalje, jer ne mogu, ali mogu u globalu da kažem da nikada neće pogrešiti, znači ako taj WC jako bogato opreme, znači po mogućstvu da stave neke tapet pločice koje su zlatne, srebrne, znači u nekim bojama različitog metala i tako dalje, sa zlatnim rukohvatima za WC papir, držače za sapun i tako dalje i tako dalje. Znači, ako to biva sve u srebru i zlatu i ako je poklopljena WC šolja, znači tu će biti ipak to u velikoj meri sanirano. Jer moram da podsjetim gledalce zašto zlato, znači koje ja, evo imamo i ovdje jednu zlatnu granu, koju ja forsiram. Zlato je direktno, kad povučemo znak jednakosti između zlata i novca, to nam je jedna te ista stvar, jer vrednost novca se u stvari meri zlatnim polugama u bankama. Prema tome, znači, logično je da mi ako na jedno oštećeno mesto u poslovnom feng shui postavimo zlato, da mi na taj način simbolički i energetski saniramo, znači, te probleme. Ja, pošto tema novca je jedna od tema koju ja proučavam čitav život, znači, i biznis feng shui koji je direktno vezan za to. Meni je dovoljno kad u mom upitniku, kad radim feng shui, pitam ljude kakav stav imate prema zlatu i srebru u prostoru ili na sebi, oni kažu ne volimo to, to nam je baš kičevica i tako dalje. Ja otprilike odmah znam, znači, koliko sati kod njih da na financijskom planu, ali je to fakat tako, verujte mi. Znači, oni ljudi koji imaju pozitivan stav prema srebru, zlatu i tako dalje u globalu, bilo u prostoru, bilo na sebi, bilo ovako, znači, to su ljudi koji uvek u životu prate novac. A oni koji imaju iznedefinisane odnose i koji ne vole ova dva metala, tu je redovno su finansijski problemi. Moram da te pitam da li postoji, da li, ne znam da li si ti čula, možda je to istina, da u blizini kase treba da se drži ogledalo, je li to dobro ili loše? Ne. U blizini kase treba da se drži zlatna ribica. Aha, znači, dobro. I vi kad odete recimo u Japan, Kinu i tako, pa i u neke zapadne zemlje koje su prve uvele feng shui, znači redovno pored kase imate zlatnu ribicu. Zlatna ribica je sinonim novca i ispunjavanja svih želja. I ona, naročito je ta zlatna ribica dobra za one kase koje se nalaze pored ulaznih vrata, jer u stvari ona je, da tako kažem, voda u kojoj se ona nalazi, koja isto, znači, u tim orientalnim narodima znak bogatstva, a i u budućnosti će biti, ko ima zdravu vodu, taj će biti bogat. Znači, voda i ribica kao sklop su, da tako kažem, na neki način tamponi, znači da taj novac ne izjuri kroz vrata napolje, kako ušao, tako i izašao. A ako nemamo uslova da držimo ribicu, šta bi trebalo da držimo pored te kase? Posavetuj nas malo. Da, da, ako nemamo ribicu, znači mi možemo da držimo staklenu ribicu, zlatnu ribicu, znači simboličku, ili neku ribicu od metala, znači koja je zlatna, lepa, ukrasna, ili na kraju krajeva možemo da držimo, znači, bilo šta od zlata, pa makar i ona tri kineska novčića sa crvenim kičankama. E sad kad si rekla tri
kineska novčića. Imaju da se kupe raznorazne replike, jel, feng shui alatki. Međutim, mene zanima, da li je pametno, verovatno jeste, ali šta tvoje privatno mišljenje, da li je pametno uložiti lovu i staviti, brate, tri prava dukata u sektor, recimo na sto, u sektor tu gde treba da, a ne kupovati tamo neke replike, jer za Boga moramo da u nešto uložimo da bi krenula malo lova. A ne malo da uložimo, onaj ko hoće novac uvek mora jako puno da ulaže. Pogrešno je mišljenje, znači da, ali ljudi tako žive i 80% ljudi tako živi. Znači, pre svega, i kad je biznis feng shui u pitanju, jako je bitno, i ja uvek prvo pogledam, znači, i pitam da li osoba voli posao koji radi i koji su ciljevi, zašto se opredelila taj posao, za taj posao. Jako je bitno da pored toga da vi volite oblast koju radite i sa kojom zarađujete novac, i jeste da 100% unesete sebe u nešto. Jer ako vi ne uložite energiju u zaradu novca, naravno da ga nećete imati. Znate, a ljudi su skloni tome da rade posao koji ne vole, ne vole svoje kolege, mrze prostor u kome rade, imaju završenu tamo neku srednju školu i žele da imaju platu od 2000 eura. To ne postoji, mislim, da se mi razumemo, to nigde u svetu ne postoji. Znači, vi ako niste u edukaciju uložili, ako niste uložili u sebe, ako ne volite to što ne radite i tako dalje, logično je da ćete teško na takav način da zarađujete novac, pa možete da uradite, mislim, pet feng shui-a za biznis u poslovnom prostoru, mislim, ali i dalje treba zasukati rukave da bi to funkcionisalo. A ako bi recimo sad bio kafić u pitanju, jel šank isto držimo u zadnjem levom uglu ili gde bi eventualno šank u kafiću trebao da se stavi? Pa kad je u pitanju kafić, onda je tu situacija malo drugačija. Ili bilo koji ugostiteljski objekat tog tipa? Da, situacija je drugačija, znači, e sad, ako je ugostiteljski prostor u pitanju gde se jede, onda je jako dobro da se hrana konzumira, znači, negde u sredini prostora. Znači, da ima jedan mali deo koji je u sredini, a ostatak prati liniju zidova. Obično, znači, kad je mali privatni biznis u pitanju, onda se uvek rade, znači, u zavisnosti od toga ko je od kakve važnosti, uvek se radi, znači, deo feng shui-a i na njih. Znači, na njihovu garderobu, gde ih treba postaviti, koja su njihova zaduženja i tako dalje, i tako dalje. I, naravno, kad se jednom uradi feng shui, to je bazni feng shui, a onda se svake godine radi takozvani leteći feng shui, koji važi samo za tu godinu. Znači, to je kao neka nadopuna, to je kao kod tebe u astrologiji. Znači, imaš natalnu kartu, baznu, znači, na datum rođenja, a onda imaš na godišnjem nivou, znači, gde se... Zbog letećih zvezda, jel? Ako sam dobro razumela. Ne, gde se, kao u astrologiji, znači imaš natalnu kartu baznu, jel tako, životnu, a svake godine radiš, znači, za tu godinu nekome prognozu astrološku. Isto je, znači, i u feng shui. Radi se bazni feng shui i onda se svake godine, znači, na bazni radi leteći feng shui, gde se nešto nadopunjuje, menja i tako dalje u segmentima i sitnijim elementima. Jer ništa na ovom svetu nije statično. Ne možete vi feng shui sad da uradite i nikad više. Znači, on se nadopunjuje i menja svake godine. E pa kad se pojavi neka ličnost u nečijem biznisu koja je važnijeg profila, znači, onda mene obično ti ljudi zovu i onda ja odradim, znači, nadopunu, znači, za tu osobu i savjetujem šta treba, kako treba i tako dalje, i tako se to, znači, da, u svakom slučaju nikako nemojte da dozvolite da vam konsultant uradi feng shui savjet i da tako držite 5 godina i posle kažete ovo više ne pije vodu. Obično se dešava, on je obično jedan feng shui bazni, znači, on drži jedno 4 godine. I onda posle 4 godine, znači, on je već postao totalno stagnantan i onda se na našem tlu ljudi javljaju kad krenu prvi problemi ponovo da se javljaju. To je ono klasika, to je i sa pacijentima tako i sa feng shui, znači, strankama i tako dalje. To je, ali treba, kažem, svake godine da se... A gde držimo skuplje stvari? Skuplje stvari uvek držimo u sektorima 3, 4 i 9. Znači, opet, dragi gledoci, kad uđete, sredina leva, da, krajnji levi ugao i deo preko puta vas. I, recimo, ako su to neki, ako je posao tradicionalan, dugačak, znači, dugo traje, dugo su ljudi uspešni i tako dalje, onda je za njih jako važan i sektor 7 i 6.
Znači, to je pa sa desne strane sektor 6, kako uđemo, znači, ako je ulaz na sredini poslovnog prostora, to je sektor 1, i onda sledeći je sektor 6 i sledeći iznad njega je sektor 7. A gde bi onda držali krajnje jeftine stvari, ono što bi stavili na rasprodaju, na primjer? Pa to ide u sektore, na primjer... Nikako u sredinu, je li tako? Pa ne u sredinu, to treba negde u blizini vrata, eto da tako kažem, to bi možda bio sektor 8, sektor 1, znači onako, znate, ono, kako ja kažem, te stvari treba staviti, znači, da izbiju mušteri i oči, i jedan deo uvek treba staviti u izlog, naravno, i to dobro naglasiti. A, jel ima neke fore, sigurno imaju, samo ako hoćeš da ih podeliš sa nama, šta bi, onako, u nekoj, na najbrži mogući način neko mogao da uradi, pa da mu malo krene taj biznis? Vjerovatno neko sad hvata beleške pa jedva čeka sutra da ide u firmu. Imamo neke radne stolove, imamo neke kompjutere, da li bi to trebalo da bude neka kristalna prizmica? Pa ja mogu da kažem da ono što je onako ad hoc, ako je kancelarija, znači pa neko sedi u toj kancelariji i ima radni sto, jako je bitno da taj radni sto ne bude pozicioniran preko puta ulaznih vrata, ako nije baš nekog specifičnog oblika, pa bi to moglo. Znači, najbolje je da se stavi radni sto u sektor 4 ili u sektor 2, malo da se ukosi, tako da osoba ima ceo prostor pred sobom, i jako je važno u poslu, znači, da su leđa zaštićena zidom, znači da nikada zaposleni ne gleda u zid, jer gledati u zid je analogija da ti u poslu nemaš perspektivu, je li tako, ako gledaš ovako u zid? Jasno. Ako imaš zaleđinu, zid te štiti, znači ti ćeš uvijek imati u poslu zaleđinu, a pred sobom ćeš imati otvoren vidik, znači vidiš celu kancelariju i imaš perspektivu u poslu. To je jedna ovako caka, znači brzometna, pa onda nije loše držati u kancelariji, znači mobil, to je pokretna sprava, znači koja se ljulja tamo ovamo i tako dalje. Isto tako nije loše sedeti neposredno ispod klima uređaja, znači koji radi, ali ne tako da duva na vas, nego da je usmeren, znači, u pravcu ostatka prostorije. Znači, to isto daje priličnu moć, elokventnost, lucidnost i brzinu, znači, onome ko sedi ispod toga. I uvek u kancelariji treba da izaberemo, znači, jedno moćno mesto na kome ćemo primati klijente. Jako je bitno, znači, da između, da mi uvek sedimo na tom moćnom mestu, a stranka treba da sedi, znači, u blizini vrata. Znači, da tako kažem, jel? I ono što je u biznisu izuzetno važno jeste da kada imate klijenta, nikada ne sedite sučeljeno sa njim, znači, preko puta, nego uvek, evo kako nas dve ovako malo ukošeno sedimo i tako dalje. Jer ako vi sedite sa klijentom jedan preko puta drugog, znači, odnose se uvek negde energetski konfrontirajući, i komunikacija nikada ne može da bude tečna, glatka i tako dalje, tako da mi u modernim kancelarijama imamo one ovalne stolove, znači gde sede ljudi pa pregovaraju, ili okrugle, znači to nikad nisu četvrtasti stolovi, znači koji sukobljavaju one koji sede jedan preko puta drugog. Eto, to su tako neke cake. Mada, mislim, cake... teško da može da se desi, ali ja uvek kažem ljudima, sa 2-3 čarobna poteza, mislim, ne možete izregulisati svoj život, tako da. Uvek idem na to da su ovo mnogo složene stvari, i da zaista jedna caka jeste to da uvek svakome preporučim da kupi knjigu iz Feng Shui-a, pa da. I onda mu je zaista napredak na stazi Feng Shui-a zagarantovan, jer knjiga će da ga potakne, znači da dalje istražuje i da shvati, znači da Feng Shui nije zabavljačka veština, već je to medicina prostora, znači stara hiljadama i hiljada godina, da je to jedna vrlo ozbiljna energetska medicina i da zaista jako puno pomaže. I sigurno da velike firme i velike korporacije u svetu nikada ne bi imale svoje feng shui konsultante i nikada ne bi zidale po feng shui principima, da to zaista ne funkcioniše. Mi kad danas pogledamo Japan, znači i Kinu, u kojima se zidaju
zgrade, gradovi, gde to je sve po feng shui pravilima, sa zlatnim kuglama koje to podržavaju i tako dalje. Znači, olimpijski kompleks koji je napravljen po feng shui principima i tako dalje, onda zaista tu vidimo da to nije, da su to vrlo ozbiljne stvari i da to zaista funkcioniše. Mi se nalazimo ovde u gardeni gde ima mnogo lepog cveća, mnogo lepog ukrasnog bilja, što ovaj osvilenog, što pravog. I pretpostavljam da imaš milion i jedan savet šta bi ko mogao sebi da priušti da osveži kancelariju. U svakom slučaju gledat ćemo i kako ti to savetuješ, ali ovaj, plastično cveće ne, je li tako smo rekli? Da vam kažem, svileno, da. Plastično cveće što manje, a veštačko cveće je napravljeno od prirodnih materijala kao što su svila, drvo, pomogni mi, pa materijali dobro, razni. Videla sam tu nekih stvari, ali sad mi sve pobeže. Imala sam u ruci jedan prekrasan cvet koji je bio od svile. A unutra sa perijem. Jao, jeste, bio je od perija, a unutra je imao od drveta nešto, od neke piljevine imao ovaj deo gde su tučkovi, prašnici i tako dalje. Evo, ja se, ovo sam uzeo u ruke, ovo je jedan prekrasan cvet, znači, na primjer, ovo je cvet rođen za sektor 9. Znači, dobre. Jer sektor 9 drži vatrene boje, crvene boje, znači, ne možete omašati. Samo bih rekla jednu stvar, znači, koja je jako bitna u feng shui, u biznis feng shui-u, da kada se uređuju muške kancelarije, onda se uglavnom ide na zelenilo i na biljke koje nemaju posebno puno cveća u sebi. A kada su u pitanju ženske kancelarije, kad je u pitanju ženski biznis, a naročito kad su u pitanju saloni, kad su u pitanju restorani, kafići i tako dalje, čekaonice, hoteli, holovi, onda to zaista treba da bude prepuno cveća, prepuno akvarijuma, ribica egzotičnih i tako dalje, i tako dalje. Ovde imam jednu granu isto koja mi se jako dopala, pogledajte kako ona sija, ona je sva u zlatu. Znači, tu nema omaške. Ako imate WC ili toalet u svom radnom prostoru u sektoru 4, znači u jednu ovakvu vazu, kao što se ovde pred nama nalazi, stavimo ovakvu granu i nema, mi ćemo da neutrališemo veliki deo negativnih energija, znači odliva, preteranog odliva novca iz našeg biznisa, na primjer. Eto, to sam uzeo ovako odmah da pokažem ljudima da ima jako puno među tim biljkama zlatnih stvari. Međutim, eto, na našem tlu nešto nije kultura zlata previše raširena, ali ako odemo u veoma ultra razvijene zemlje, kao što su, ne znam, Japan, koji ima izuzetno visok standard, kao što su ove egzotične zemlje, Tajland, Ujedinjeni Emirati, to tamo sve šljašti od zlata. Zato je mi lovu. Pa nije slučajno. Pa tačno. Hoću da kažem, znači ja tu pravim neke možda banalizovane komparacije, ali onda orhideje, znači hvala Bogu da su stigle kod nas. Evo, orhideja je jednako novac. Znači, orhideja je jedna od najskupljih cvetova na svetu. Vrlo egzotična. I znači, ona je idealna za, znači, kancelarije i ljudi koji vode računa, znači, u svojim kancelarijama i svojim radnim prostorima, pa i kod nas. Vi prosto ne možete da uđete kod nekoga danas koji nema neki aranžman urađen sa orhidejom i tako dalje. Znači, pa onda strelicije koje isto tu vidim, to je isto jedan cvet tipa orhideje i strelicija je jako dobra za umnožavanje biznisa, jer ljudi na našem tlu ne znaju da kad se jedan cvet strelicije... Šta je strelicija? Eno ono tamo narandžasto. Aha! Kad se jedan cvet strelicije otvori, on u svom tom cvatu ima još 8 onih koje će se otvoriti. Ali se kod nas otvori jedan, međutim vi taj cvet kad krene da vene treba da otkinete i... Znači da ga eliminišete i onda će da se otvori drugi. Znači svaka strelicija ima 9 cvetova u sebi. Znači isto je idealno za sektor 9 i tako dalje i tako dalje. Ti me pita, ja prosto... Šta reći, ja bi te pitala, smo stigli do kraja ove emisije, nemamo više vremena. Ako želite da stupite u kontakt sa doktorkom Irenom Sjeklićem Miller, imate broj telefona moj, ja ću vas već nekako povezati.
Ostanite lepo raspoloženi, brzo sutra kad je prvi radni dan, počistite nered, đubre, bacite smeće na vreme, stavite nešto zlatno i u sektor. Da, naravno, biljka i cveće je najveći katalizator negativne energije i pretvaraju pozitivnu, tako da u svakom prostoru apsolutno treba da postoje, jer naše zdravlje su biljke, cveće i tako dalje. Svaki cvet liči na sunce, ništa to nije slučajno, a sunce je davalac našeg života, je li tako? Tačno, hvala ti još jednom. Hvala i tebi. Ukoliko ne znate šta vas čeka sutra, pozovite mene da pogledamo u zvezde. Jer ja sam Sanja Colja, vaš astrologa, to je dovoljan razlog da meni verujete. 0900 704 705 0900 70 47 05 I dalje verujte meni, ja sam Sanja Colja. Strelac će u narednih 7 dana zapravo ovako otresati sreću sa ramena i hvala Bogu što je tako. Naime, dve planete koje nikome ne prije osim strelčevima i lavovima, Venera u ovnu, Mars u ovnu i Jupiter Neptun u vodoliji prije u strelčevima, morat ćete da se vratite korak unazad na nešto staro, da definišete jedan odnos početka. Ovo bi mogao da bude jedan susret koji se desi od početkom godine, jer pa baš ta persona, bilo privatno, bilo poslovno, će vam odigrati veliku ulogu u vašem životu i vi ćete onda znati kuda vam valja dalje krenuti. Spremate se na put, još to ne znam da znam ja, i taj put će doneti veću kintu nego što ste očekivali. Ako želite da zavedete nekoga potpuno novog, odmah to učinite. Još jako kratko imate podršku čak dve planete. Jarac je potpuno promenio svoj odnos prema životu, Saturn je krenuo direktno i Jarac se bukvalno otvorio. Kreće da otvara vrata životna, pre svega emotivna, mada vas emocija ne zanima baš mnogo, a zatim i poslovna. Spadate u najambicioznije znake i najambicioznije ćete otprilike od bukvalno početka sledećeg meseca imati svu šansu da isterate pravdu koja vas muči već duže vreme i da radite posao na vaš način. Ono što će vam dodatno doneti satisfakciju jeste neka vrsta nagrade, povećanja prihoda ili potvrda da ste bili u pravu. Ako ste sami, nećete još dugo to biti, izazov čuči u nekome ko je rođen u vatrenom elementu, znači da je strelac, ovan ili lav, a ako želite da sedite na dve stolice, nikako to nemojte činiti, Jarac nije znak koji u tome uživa. Vodolija će u narednih 7 dana i dalje plakati što nema posla, zapravo uživati u jednoj dokolici i lagodnom vremenu i zato vam i savjetujem, dragi moje Vodolije, da prosto negde se ne folirate kad je taj nedostatak posla u pitanju. Ako ste tipično Vodolija, tipično i možete da radite i da zaradite to onoliko koliko vama treba, a ne onoliko koliko neko očekuje od vas. Mada ste se malo zbunili zbog nemilog događaja u porodici ili jednog čudnog razgovora, i to će proći. Ono što vama, ja bih rekla i šapnula, jeste da održite obećanje i ponovo će sve biti kao staro. Pazite se u saobraćaju, pogotovo ako konzumirate alkohol, što nikako ne bi trebalo da radite. Ako želite da promenite prevozno sredstvo, sačekajte prvi sledeći mesec. I konačno večeras u ovoj moje emisiji, naravno, moje dragi ribe, apsolutno najromantičniji znak u zodijaku, ali i najprevrtljiviji. Ta doza romantike u ovom nedelji neće biti naglašena, ali ta vaša sklonost da jedno pričate, a drugo radite, ipak hoće. Neće vam prijati jer ćete imati kritiku okruženja, partner će se osjećati vrlo, vrlo čudno i izgubljeno i mislim nezadovoljno sa takvom pričom i eto sukoba, svađa i razdora sve do otprilike 10. juna. Ako želite to da izbegnete, učinite to tako što nećete ništa obećavati, ako idete na put srećno vam bilo, a ako želite da promenite mesto života i za to imate podršku zvezda, odigrajte koju igru na sreću u ovih 7 dana, možda ste baš vi dobitna kombinacija. I tako, mic po mic, ja među orhidejama, dogodit smo do kraja večerašnje emisije. Ja sam Sanja Colja, vaš astrolog, to znate. A ovo je bila emisija Ko je kriv. Hvala Gardeni što nas je ugostila. Ostanite lepo raspoloženi, uživajte i opustite se pored nekog prijatnog.